Poštovani gledalci, dobro jutro. Gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Danas ćemo pričati o nasilju. Nasilju u porodici, u društvu. Naši gosti su pre svega Sanja Ćopić iz Viktimološkog društva Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kao i Irena Pavlović iz organizacije Run Art. Dobro jutro i dobrodošli. Ono što možemo konstatovati jeste da nije javna tajna da nasilja zaista ima sve više, kao što sam rekla, i u društvu, na ulici, u štampanim medijima, u elektronskim medijima, gotovo svuda. Koje su to istraživanja, odnosno u smislu, da li naša zemlja ima manje ili više u odnosu na svet nasilja i da li ima više kriminaliteta? Kakva je statistika? Da li se poklapamo tu sa svetom ili možda prednjačimo? Pa ne bih rekla da prednjačimo svakako i mislim da smo tu nekako ujednačeni ili ako posmatramo negde zemlju u regionu kad se govori o kriminalitetu uopšte. Sada, naravno, mislim, kriminalitet je mnogo širi pojam i tu možemo da govorimo o nasilničkom kriminalitetu, ali i drugim vidovima kriminaliteta koji su zapravo mnogo prisutniji, na primjer imovinski kriminalitet i tako dalje, ako bi se pogledale statistike koje postoje, zvanične statistike, pravosudne i tako i slično. Međutim, ovo kad kažete o nasilju, nasilja ima i nasilje ima na svim nekim nivoima. Vrlo je prisutno u medijima, ali ako vidimo da ima nasilja u Skupštini, onda je vrlo logično da će ga biti i u raznim drugim segmentima društva. Ali opet i tu je jako teško reći da li nasilja generalno ima više nego što ga je bilo ranije ili ne, zato što mi nemamo za sve te neke segmente gde se nasilje pojavljaju redovne istraživanja na osnovu koje bi mi mogli da merimo i da pratimo negde ovaj trend. Ali ono što se možda primećuje jeste da se poslednjih godina, naročito kada se radi o pojedinim vidovima nasilja, recimo konkretno nasilje u porodici, je da se o tome više priča. To je prisutnije, rađene su brojne kampanje, radi se na raznim preventivnim programima itd. Tako da možda u tom nekom smislu, ako se više piše o tome, više govori, možda se stiče utisak da ga ima više, ali teško je reći da li ga ima više ili ne. Sanja, što hoću da vas pitam, dakle, kada gledam, odnosno čitamo novine i vidimo da su puni stupci iz crne hronike, često kažemo mi smo gore nego u Americi ili gore nego u Evropi. Da li je gore ili nije gore? Ne bih rekla da je gore, da je prosto mislim to negde onako su trendovi koji postoje i da tu nema nekih velikih oscilacija ako se posmatra kroz neki duži vremenski period. Jedino što su možda neki vidovi kriminala da kažem vidljiviji nego, ne znači da ih ima više, ali prosto su vidljivi ili se vi zato što se više o njima govori. Kada govorimo o nasilju, pomenuli ste malo pre nasilje u porodici, nasilje nad ženama je tema koja je aktualna poslednjih nekoliko godina. Koje su istraživanja? Tema nasilja nad ženama i uopšte nasilja u porodici jeste aktuelna poprilično dugo, odnosno tim problemom su se uglavnom još i tokom 80. i 90. godina u velikoj meri bavile pre svega nevladine organizacije, ženske grupe koje su osnivali prve SOS telefone, skloništa za žrtve, žene žrtve i decu žrtve nasilja i tako dalje, ali se nekako država tome možda malo više posvetila u poslednjih 10 do 15 godina kroz izmene zakona, donošenje raznih podzakona, zakonskih akata kako bi se radilo i na prevenciji, na suzbijanju, ali znači negdje pojačala reakcija u slučajevima nasilja u porodici ili opšte nasilja nad ženama. I u proteklih nekoliko godina je možda to onako poprilično intenzivirano zbog procesa pristupanja Evropskoj uniji, neophodnosti usaglašavanja našeg zakonodavstva, onda i prakse sa pravom Evropske unije, dakle u okviru poglavlja pogotovo 23 i 24, tako da je možda mnogo više toga urađeno i naročito posle potpisivanja, odnosno ratifikacije Istanbulske konvencije, odnosno konvencije o sprečavanju i suzbijanju nasilja nad ženama i nasilja u porodici, tako da je negdje Srbija preuzela obavezu da se tim pitanjem više bavi u suštini na različitim nekim nivoima i zakonodavno i na nivou politika i ove same prakse. Irena Pavlović je žena koja trči sa ženama iz sigurne kuće. Da. Da li sam to lepo rekla, jeste? Da, pa i šta kažu te žene? Pokušavamo malo da probudimo to fizičko telo, da ojačamo fizičko telo, a samim tim i da nekako onda i mentalno i emotivno ojačamo njih za neki novi život, samostalni život. Kada žene trče sa vama i kada pričate, vi ste u kontaktu svakodnevnom sa njima, kao najbolje prijateljice s tim, pretpostavljam,
da vam kažu zašto godinama krv? Pa bliske smo, da, nekako razvija se ta neka odnos poverenja, što je jako važno. Mislim da je jako važno da oni shvate da je meni bitno to što smo tu zajedno i da mi je bitno da one odatle izađu kao obnovljene osobe, kao zaceljene osobe, što zaista fizička aktivnost može pomoći u tim tenzičnim situacijama, situacijama kada je neka anksioznost u pitanju. Učim ih da ne budu u četiri zida, da uzmu patike, da izađu na vazduh i da opuste taj neki osjećaj. O tome ćemo isto nešto kasnije malo više pričati. Pomenuli smo sigurne kuće. Šta kažu žene? Da li im je to, da kažem, dovoljno? Da li je dovoljno da imaju sigurnu kuću? Treba im zaposlenje, je li tako? Treba ih osnažiti? Irena ih bodri da imaju hobi, da izađu i da ojačaju duh i telo. Međutim, šta je ono, šta kažu žene kada vam se jave, šta je to što im nedostaje? Znači, u okviru Viktimološkog društva Srbije postoji služba za podršku žrtvama kriminaliteta koje mogu da se obrate žrtve kriminaliteta u najširem smislu shvaćeno i gde mogu da dobiju pomoć i podršku, pre svega u smislu neke emotivne podrške, informacije o njihovim pravima, položaju, drugim službama koje postoje, načinu na koji da ostvare svoje prave ili ih uputimo na neku od organizacije u zavisnosti od ili institucije od njihove konkretne potrebe. Tako da se nama zapravo javljaju i žene žrtve nasilja, porodičnog nasilja ili čak nisu nužno uvek i samo žene, iako u najvećem broju slučajeva jesu, ali prosto postoje i druge neke situacije, ali se javljaju i žrtve drugih oblika povređujućih ponašanja. Dakle, i nasilje i na radnom mestu, i na ulici, imovinskog kriminaliteta, prevara i tako dalje. Samo da razgraničimo, kada kažete nasilje na radnom mestu, da li vam se mogu javiti i osobe koje, ne znam, uvezano za mobbing ili jeste? Jeste, znači služba VDS Info i podrške žrtvama zaista pruža podršku žrtvama svih vidova nasilja, bilo kog vrsta nasilja, bilo kog vida kršenja ljudskih prava i u onom delu gde mi možemo da im pružimo informacije i podršku, to učinimo, gde vidimo da je potrebna neka druga stručna ili konkretnija pomoć i podrška, možemo da ih uputimo na druge organizacije. Mogu da se jave na telefon 011 630 3022 i 065-548-6421 svakog radnog dana od 9.30 do 16 časova, znači mogu da se obrate za pomoć i podršku ove našoj službi. Ova služba je osnovana 2003. godine i do sada nama jesu se u najvećem broju slučajeva obraćale žrtve porodičnog nasilja i mobinga, odnosno raznih vidova nasilja na radnom mestu. Znači, tu jesu one ključne neke grupe, ali se javljaju i druge žrtve. Sad, ono, pitali ste šta, znači, žrtve koje se nama jave nisu one koje su već u sigurnoj kući, jer one koje jesu smeštene u sigurnu kuću dobijaju pomoć i podršku od onih koji rade u sigurnoj kući ili, naravno, u saradnji, evo, kao sa Irenom ili nekim drugim ili pojedincima, pojedinkama, organizacijama. Ali pomenuli ste da je jako važno kad se radi o žrtvama nasilja u porodici, pre svega ženama, to je to neko njihova pružanje podrške, ekonomsko osamostaljivanje, osnaživanje, da one mogu da nastave svoj život i da one zapravo nakon tog iskustva nasilja mogu da od žrtve postanu preživele, što je Irena pomenula, i da mogu da na neki način vrate kontrolu nad sobstvenim životom koji su one u celom tom periodu trpili nasilja. Ali ono što je jako važno, da bi one došle do momenta da one svesno traže posao i da one znaju prosto koji bi neki njihov plan u narednom periodu bio i čime bi volele da se bave i eventualno one moraju da povrate neko izgubljeno samopouzdanje. Upravo zato je bitan taj neki proces kroz koji oni mogu da prođu u toku boravka u sigurnoj kući, da kroz tu neku fizičku aktivnost, možda neku doedukaciju, prekvalifikaciju, što god, ojačaju sebe na tom planu i onda naravno krenu. Irena, kakva su vaše iskustva? Da li su te žene usamljene i da li ima dosta žena koje možda nikada nisu radile? Ima žena koje nisu radile, da, da. Mislim da je potrebna potpuno onako promjena nekog mentalnog okvira kroz koji gledamo na život. Zato ja pokušavam čak i sa tim trkama koje organizujem
i sa time da organizujem njima odlazak na Beogradski maraton, da oni osete neku drugu atmosferu, da uđu u neki krug ljudi koji prosto može da im nekako da neku novu sliku života. To je neki život koji ne zahteva neka materijalna ulaganja velika, zahteva volju, zahteva posvećenost. I kroz to one shvataju da eventualno postoji neki drugačiji život koji oni mogu da... Vi ste organizovali i trku, podršku ženama, žrtvama nasilja. 25. novembra, da, Međunarodni dan za... Vidjet ćemo nešto kasnije snimke sa te trke. Pa bilo je divno. Bilo je divno zato što su bile i žene iz Sigurnih kuća, bile su i žene koje su im dale podršku i taj kontakt je bio jako lep, da one osete da zaista postoje žene, znači da nije samo nešto na papiru, nego da zaista čuju neku lepu reč. Ja sam napravila i neku knjigu utisaka, pa su žene, trkačice koje su došle da učestvuju u trci, ostavljali zaista jako lepe i inspirativne poruke. Ta sveska knjiga se nalazi sada u Sigurnoj kući i prosto mogu da prelistaju svako jutro kada osete možda da nemaju energije ili mislim, lep je čitav taj kontakt. Meni je bila neverovatna situacija. Pre trke mi je prišla žena i rekla, jeste vi organizator? Ja sam rekla, jesam. I ona je rekla, pročitala sam u novinama da će se održati ova trka. Ja nikad nisam bila u Sigurnoj kući, a 30 godina sam bila žrtva nasilja i htjela sam da dođem da vam dam podršku. Mislim, baš sam se onako iznenadila tim gestom. Bila je žena koja je sutrčala zajedno sa svojom decom. Tako je. To nije bio moj plan prvenstveno, ali kada sam otišla u Sigurnu kuću i kad sam predložila to njima, prvo su se iznenadile jer je bio februar, jer sam ja zaista predložila da oni izađu sa mnom napolje na par stepeni iznad nule i da eventualno malo aktiviraju to telo. Prvo smo krenuli naravno sa brzim hodom, pa sve postepeno korak po korak i deca su rekla, hoćemo mi da trčimo sa mamom. Sam rekla, ok, može biti dobra ideja, zato što to može biti neki njihov moment udruživanja, podrške, nekog zajedničkog trenutka koji provodi zajedno, što je jako važno, prosto da se ponovo povežu pored tih nekih raskinutih veza koje imaju kao tu porodičnu istoriju i da nekako jače onda krenu zajedno. Pa Irena, dakle ideja je uopšte da pomognete ženama na ovaj način? Pa ja sam žena koja je krenula u sport u 37. godini, znači nikad ranije pre toga nisam trčala, tako da sam ja prošla taj neki, da kažem, svojevrsni proces neke introspekcije kroz pripremu za moj prvi polumaraton kao majka troje dece. Tako da onaj proces koji sam ja prošla, to ja kažem tim ženama, ja nisam tu da vam govorim znanje pročitane iz knjige, ja sam tu kao operativac, kao neko ko je taj proces prošao. Tako da mi je značajno i veruju mi s te strane, jel sad možemo da pogledamo ovo ili pričamo uz... Pričamo uz sliku sa trke o kojoj smo pričale. Da, da. Ovo nije bio neki veliki organizacioni poduhvat, da kažem, ja bi planirala za ovu godinu onako da to bude ozbiljnije, mada je bilo blizu 100 žena i jako je lepo prošlo, baš... puno podrške i pozitivnih emocija. Vi ste organizovali niz tribina gde su govorile žene i ohrabrivale. Imamo, također prisustvovala sam jedna je gde je govorila žena ultramaratonka koja je sama preživjela nasilje i koju je nasilje koje je trpela od svog tadašnjeg muža zapravo inspirisalo da izađe, da uzme patike, da ih oboje i samo da izađe da trče. Puno je takvih priča. I puno je takvih priča, zar ne? Jeste. Jeste i u svetu moj neki, da kažem, uzor tog trkačkog sveta, Norma Bastidas, isto Meksikanka koja je preživjela. I pričat ćemo nešto kasnije o njoj. Samo bih sada zamolila da čujemo gledaoca. Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan, izvolite, ko nam se javlja? Da li sa mnom razgovarate? Da, je za razgovarano sa vama, izvolite. Dobar dan. Pozdravljam vas puno i sretni praznik i učenicam uspjela da se uključim. Izvolite. Pošto sam gledala na kraju ovo o Tijaninom zakonu, o tome sam htjela da pričam, ali evo sad ovo je isto tema dobro, uvek vas gledam, svaka čas dobro ste Tamaru zamenili i nju sam gledala. Čestite vam praznike, kasno je, ali hoću ovo da kažem. Izvolite. Ja sam imala pre 20 godina
pokušaj silovanja. Sada ajde lično da iznesem, ali samo hoću da kažem primer. To niko ne zna kako se osjeća žena koja je silovana. To ne može da se objasni, to je jako teško. Ovi što donose ove zakone o tome, sad ja podržavam ove akcije, sve što žene podržavate, ali za zakon treba, pa on ne treba, ovaj što je u tramvaju devojčicu maltretirao, on je oslobođen da ne sme s kaznom da joj priđe, molim vas, pa ja sam zapanjena. Pa znate koje posljedice to ostavlja, sam imala 40 godina kada sam imala to, nije uspeo kreten, inače htjela sam da se ubijem tog momenta. Pa ne mogu da objasnim kakav je to osjećaj. E, za zakon se treba boriti. Te siledžije na slobodu pustiti. Ja ne mogu ni da zamislim deci kako je devojkicama koje to doživljavaju. Pa ja stvarno to moram da kažem jer to je strašno. Niko ne može, ti koji donose zakone, da ga oslobode. Molim vas. Jeste, lepo što podržavate žene i deci. Hvala vam. Sve to podržavam i dobro je. Ali za njih, oni su slobodni i dalje rade isto. Pa to treba promeniti. Slažemo se. Pa ne znam ko će to da promeni, nažalost. Slažemo se. Hvala vam, hvala vam što ste se javili. Evo, Sanja, čuli smo gledateljku. Da li vam se javljaju i takve žene? Javljaju se i ove žene koje su žrtve silovanja ili uopšte seksualnog nasilja, koje zaista jeste onako jako težak oblik zapravo nasilja i kada se dešava od strane neke nepoznate osobe, ali i kada se dešava u porodičnom okruženju. I zapravo situacije porodičnog nasilja koje uključuju seksualno nasilje u sebi su oni slučajevi koji se nekako, o njima se najteže progovara prosto. Zbog čega? Zato što ono što su istraživanja koje smo radili vezano za nasilje u porodici pokazale jeste da su žene koje su preživele nasilje mogu lakše da govore i o fizičkom i o psihičkom nasilju, ali o seksualnom mnogo teže i s jedne strane zato što ih je sramota. Naročito kada se radi o pojedinim oblicima nasilja, recimo kad je u pitanju incest kao oblike također seksualnog nasilja, ali s druge strane što se isto pokazuje da ponekada žene nisu ni svesne šta je, odnosno gde je ta granica kada su one kažu jel ako je to bračno nasilje u pitanju, granica njihove jel bračne obaveze s jedne strane i onoga što postaje već nasilje. I nasilje, seksualno nasilje nije samo silovanje, čin silovanja, znači to je čitav jedan dijapazon različitih oblika ponašanja koji mogu da se okarakterišu kao seksualno nasilje. Dakle, hoćete da kažete... Dakle, pitanje prepoznavanja zapravo nečega već kao nasilja, o čemu bi žena mogla da kaže ili da nešto prijavi. U smislu da je njena obaveza da... Ispunjava seksualne obaveze zato što je, to je prosto... Ona je žena i to je njena neka dužnost. U braku se to podrazumeva, ona ne razlikuje da li ona nešto želi ili ne želi. Znači svaki seksualni odnos bez nekog pristanka, bez želje, volje žene jeste već oblik seksualnog nasilja. Ne znam primoravanje da se gledaju neki pornografski sadržaj, to je već oblik seksualnog nasilja. Sada koliko neke te oblike nasilja naš zakonodavac u potpunosti prepoznaje i da li se zaista i procesuiraju ti slučajevi, mislim to su uglavnom neki teži oblici nasilja koji dođu na kraju do suda i do presuđenja. I ovo što je gospođa rekla, mislim da mi onako imamo dosta dobre zakone. Sad je uvijek pitanje kako se ti zakoni primenjuju u praksi i kakva je kaznena politika. Znači jedno je ta kaznena politika koju određuje zakonodavca, minimum, maksimum recimo kazne, a drugo je kaznena politika sudova kako će u svakom konkretnom slučaju sudija proceniti sve okolnosti i kako će kaznu izreći. I činjenica jeste da se kazne generalno kod svih krivičnih dela, ali uključujući i seksualne delikte, kreću oko tog minimuma, ali prosto to je sad takva je politika, ne znam koji način to menjati. Prepostavljam da zovu žene iz čitave zemlje i cijele Srbije. Tako je, javljaju se i van Beograda, iako smo mi imamo samo kancelariju u Beogradu, ali se javljaju i iz drugih delova Srbije. Verujem da je mnogo teže ženama iz manjih sredina i sad zamislite da one kažu nešto tako, eto, recimo muž me primorava da gledam filmove koje ja ne želim ili nešto slično i da je prijateljica ili uopšte sredina u kojoj živi vjerojatno kaže ajde šta ti, pa to nije ništa, jel da? To jeste, tu ste u pravu i zapravo je to ta još uvek svest koja nije na dovoljnom nivou da se neki oblici ponašanja zaista prepoznaju kao nasilje je problem i sa druge strane, pa i ne samo možda u manjim sredinama, vjerovatno u većim gradu je možda lakše da žena nađe ili da, iako
izađe iz te nasilne situacije da nađe neku pomoć i podršku, da li će to biti sigurno kuće ili će to biti neka poznanica, prijateljica ili rođaci, ali vrlo često žene ostaju u situaciji, kad govorimo o porodičnom nasilju, jako dugo, zbog odsustva podrške i upravo zbog tih još uvek prisutnih patrijarhalnih stavova i stereotipa o tome da ne može da se vrati kod roditelja, jer i majka koja je trpela nasilje kaže, dobro, ti si izabrala, udala si se, sad trpi, mislim, ja sam trpela svoje, ti trpi svoje, tako da još uvek je i to nešto što je velika prepreka u ovim ženama. Priča sam o trpljenju i jako veliki broj povratnica, mislim, nakon sigurne kuće se vraćaju, nažalost, u nasilničku priču, zato što prosto nisu dovoljno osnažile sebe, ne vide sebe kao samostalne. Jeste vi trčali sa nekom ženom koja se možda vraćala? Jesam, i bilo mi je teško u tom trenutku kada se... Dakle, ona se vratila kući? Da, ona se vratila, da. Vratila se, a opet se nažalost nešto dogodilo. I čak ne kontaktirala posle nekih mesec dana, da. I nažalost situacija se ponovila. Da je i dalje loša situacija, da. Ali oni u trenutku kada izlazi sigurne kuće i vraćaju se, oni, ja mislim, ne znam tačno zakonski, oni moraju da povuku sve to što je bilo kao optužba, pa onda samim tim, ako se ne desi ponovo nasilje, tu je ovaj problem, zapravo ne povlače na ništa, jer inače ako se goni za krivično delo nasilja u porodici, tu se goni po službenoj dužnosti. Dakle, tu nije, ne pokreće postupak sama žrtva, već javni tužilac, ali je tu drugi problem što žene u takvim situacijama odustanu od svedočenja, a ako nema drugih dokaza, tu onda padaju zapravo. Ako se ponovi, onda idemo u krug. Ali pretpostavljam da je verovala žena da će biti bolje, da se to neće ponoviti? Smatrala je da nije dovoljno jaka da može sama. Da može sama? To je bio problem. Da. Onda se vraćamo na početak priče i na samopouzdanje. Nije radila. I na osjećaj neke samovrednosti. Ali upravo im tu vi pomažete. Trudim se. O tome ćemo sada pričati. Samo da čujemo još jednu, pretpostavljam da je gledateljka na vezi. Dobar dan, izvolite, ko nam se javlja? Dobar dan, halo. Izvolite. Uključite me. U programu ste, izvolite. Ne. Ne mogu, daj, uključite me direktno u program. Izvolite, u programu ste. Da li nas čujete? Da vidim nju, da vidim, ove pričaju priču za drugo, za koga pričaju? Ništa, uključit ćemo gledateljku kasnije. Irena, šta kažu žene, zašto nemaju, zašto misle da ne mogu same, zašto im treba neko? Da li je to zbog nedostatka posla, nedostatka podrške? Ja nisam psiholog, tako da s te strane... Ali šta ona vama kaže, šta recimo kaže konkretno ta žena koja je... Zašto misli da nije mogla sama? Šta je nedostajalo najviše? Verovatno je to neki porodični scenario koji ili dovede u tu neku sličnu priču. To su neki modeli kako smo mi kao mali navikli da primamo, dajemo ljubav, šta je nama nešto što je zdravo i normalno iz neke naše porodične istorije. Tako da verovatno te neke priče datiraju mnogo, mnogo ranije nego što je ta bračna zajednica. Ono što jeste divno jeste da im se vi nesebično dajete, da im obezbedite i opremu. Da, pa ja kad sam pomislila da bih radila sa tim ženama, pomislila sam u čemu će one trčati, verovatno nemaju patike, trenerku, šta god je potrebno. I onda sam organizovala tu tribinu gde su bili naši sjajni sportisti, maratonci, čak i gosti iz drugih zemalja i koji su napravili, da kažem, neku seriju tih motivacionih govora, a samim tim sam kroz to predavanje ja pozvala celu trkačku zajednicu da eventualno doniraju neke patike koje su iskoristive, nisu nove, znači nikog ne bacamo u trošak, nego prosto neki komad opreme, da li je majica, helanke, šta god, i zaista za to večer sam negde preko 30 pari patika, 50-ak majica, trenerki, ja sam imala prosto kompletnu opremu da mogu njih da opremim i one su se obradovale, te šarene patike nekako idu na radost i onako kada ih obuju, kao da neki novi identitet nekako stiču i s te strane isto utiče. Ono što je zanimljivo jeste da mnoge žene nikada nisu ni potrčale, ali su sa vama... Nikada, nikada. Ali sa vama su učile da trče, ali tako? Da, da. I onda se zbune kad im kaže, i sad evo ovih dana kad idemo na trening, nekad kad je jako hladno radimo unutra, vežbe u parteru, i onda kažem, ajde oblačite jakne, idemo napolje. Pa napolje je minus 5. I onda
posle 10 minuta, što prija. I tačno vidiš kako se opušta, kako te neke barijere koje imamo svi, kao pa zašto ne bi izašla, pa šta ako je minus 5, ubrze korak, malo ubrze rad srca, zagreje se telo i zaista nekako se um prazni. Da li na treninzima one pričaju o svojim situacijama? Ne, ja ne ulazim u te priče sa njima, zaista se trudim da ostanem nekako na distanci što se toga tiče. Naravno, usput se spomene nekad nešto, ali nije da razgovaramo o tome. Trudim se da ne pričamo o odnosu žrtve, nego o odnosu borca koji je sad tu gde je, koga ta prošlost ne mora da definiše. Jeste ga izbrusila da bude ta osoba koja je u ovom trenutku, ali možemo mnogo da učinimo da ta osoba nekako jača i da bude stabilna. Sa koliko žena otprilike u ovom trenutku trčite, sa koliko ste trčali prošle godine? Pa kroz ceo proces, da kažem, vezano za sigurne kuće, to je nekih 20 žena, ali pored toga radim i sa ženama u okviru Run Arta, to su žene koje su, da kažem, u 40. godinama isto dobile želju da se možda aktiviraju, da probaju te prve korake na trkačkoj stazi, tako da je to nekako divan odnos koji gradim. I te žene među sobom i ja sa njima. Sanja, šta kažu istraživanja? Koliko žene, nažalost, nastradalo u toku prošle godine? U toku prošle godine, po podacima koje imamo, negde je 30 ili 31 žena koja je žrtva femicida, zapravo ubistva u kontekstu porodičnog nasilja, što je prilike na nekom, čini mi se, sličnom nivou kao i one prethodne godine, tako da iako imamo dosta dobre zakone, već je godinu i po dana u primjeni zakon o sprečavanju i suzbijanju nasilja u porodici, još uvek se dešavaju, nažalost, i takve slučajevi, znači i ovaj samog femicida, što znači da ipak onako treba svi zajednički i država i civilni sektor da se radi možda mnogo više na prevenciji, na pravovremenoj primjeni mera zaštite koje poznaje i naš porodični zakonik još od 2005. godine, na njihovom praćenju da ne bi došlo do ovakvih slučajeva, jer mislim, kad govorimo o tome, vrlo se često govori o tim brojevima, ja ne bih govorila o brojevima, svaka žrtva je žrtva i jedna žrtva je puno, jel, kad govorimo o žrtvama ubistva, a sa druge strane, kad pogledate te situacije koje su vrlo kompleksne, vi tu imate zapravo pored te žene koja je ubijena, deca koja ostaju na neki način sama, čitava porodica trpi i same žrtve i deca i, mislim, šira neka ta zajednica, tako da mi... Ali ono na što bi ja skrenula pažnju je nekako se uvek priča o sigurnoj kući i ljudi možda povezuju da su to možda žene koje nemaju kome da se obrate, koje su nižeg socijalnog statusa, neobrazovane. Jako je veliki broj žena i sada, od kad se bavim time, pa mi se obrate na tu temu koje žive, da kažemo, neke nevidljive živote. To su žene koje su obrazovane, koje rade, koje žive u, da kažemo, normalnim porodicama i koje trpe nasilje. I mislim da tu mora da se ide bez osude, jer svi su nekako se... Pa šta je očekivala? Pa zašto je to trpela? Pa zašto je toliko dugo u tome? To prosto mi ne možemo da znamo i nismo tu da sudimo, ali smo tu da damo podršku i koliko god možemo da pomognemo nekoj od žena koja smogne snage da se požali da se tako nešto dešava. Ali da, svakako slažem se sa vama i kažete da je 20 žena... Stiče se pogrešna slika ako pričamo samo o sigurnim kućima, jer mnogi žene uopšte ne stignu. Imaju podršku porodice, znači tu su možda roditelji i sve, ali je to i psihološko i fizičko nasilje. Nekoliko puta smo mogli da čitamo u novinama za neku nastradalu ženu da je pisala, nikad se nisu svađali i komšije kažu da se nikada nije ništa čulo, su bili skladan par, pa eto. Što je vrlo neverovatno. Mislim, prosto neverovatno je da nasilja nije bilo i da se o tome nije pričalo. To mogu da bude zapravo, možda jeste bilo skriveno ili žena nije prijavljivala, možda jeste prijavljivala, ali se nisu preduzele adekvatne mere. Mada imate i situacije kada je ženama teško da izađu iz porodičnog nasilja u slučajevima kada su nasilnici, ono što kaže, postoje zablude, da su i žrtve i nasilnici iz neobrazovani i siromašnih slojeva, znači što nije tačno, dešava se prosto svugde, ali u slučajevima kada ti nasilnici jesu društveno, da kažem, ugledne osobe koje se ponašaju na jedan način, koji, znači, nisu nasilni,
u nekim drugim sferama svog života, ali su nasilni unutar četiri zida i onda negde u stvari u tim situacijama tim ženama nekada teže da naprave taj korak da izađu iz nasilja, da ga prijave, jer se boje se da im se neće verovati, zato što prosto društvo ima drugačiju sliku o tom njenom suprugu ili već ko je nasilan. Pomenuli ste malo pre jednu reč, a to je trpljenje. Žene su naučile da trpe. Međutim, kada govorimo, imamo sada, kako bih rekla, trpljenje. Šta znači trpljenje? Da li ona, imamo tu neke sada, kako bih rekla, da li ona, šta žena danas treba da trpi u braku, a šta ne? To hoću da mi... Mislim, jako je teško kažem što treba. Nasilje ne treba da se trpi svakako. Međutim, lako je možda govoriti o tome, ali žene koje se nađu u situaciji nasilja, verujem da je to jako teško da shvate koji je to moment kada će možda da preseku i da pokušaju da nađu izlaz. Da kažem trpe, znači da žene uglavnom dugo jesu, znači retko će se desiti situacija da postoji samo jedan nasilni događaj nakon koga će ona rešiti da prijavi nasilnika, da izađe iz te bračne zajednice ili vanbračne ili kako god. Znači obično to traje duže jer je uopšte taj fenomen porodičnog nasilja vrlo kompleksan. I žene sa kojima smo mi razgovarali, žene koje su završile u sigurnim kućama, su žene koje su prosto razmišljala, sigurno su se dugo prosto borili same sa sobom kako da izađu iz te situacije. Vrlo često vi imate slučaj da je nasilnik nije nasilan konstantno i da tu postoji one smene perioda toplo-hladnog, izliva ljubavi, nežnosti i tako dalje, kojom on ubedi ženu da ostane, da će se popraviti i promeniti, a onda dođe nasilje. I to je to neko jeste što kažete da se prosto zbunjuje ili da ona veruje da će se on promeniti. Neretko se dešava da žene ostaju duže u takvoj nasilnosti zajednici zbog dece, smatrajući da deca treba da odrastaju uz oba roditelja, iako je diskutabilno zato što je u situaciji kada otac nije nasilan prema deci neposredno, prisustvo nasilju ili kako deca čuju ove nasilje ili prosto spoznaja da se tako nešto dešava, jeste indirektno nasilje i prema njima. Dakle, deca su tu uvek negde indirektne žrtve na što treba obraćati pažnju i o čemu treba nekako podizati svest i sami ti žene koje možda nekada nisu svesne toga. Tako da, druga stvar, vrlo često se dešava da su žene, vi ste rekli da ima oni koji su zaposlene, koji mogu da se ekonomski osamostale, ali mnogo više oni koji su ekonomski zavisni, koje nemaju kud ili ne žele decu da ostave, a ne mogu da se brinu o njima. Tako da, to je jako kompleksno i vrlo je teško negde, jel, i kada se radi sa tim ženama, teško je njih savjetovati, sad vi napustite i rešit ćete. Neće napuštanjem rešiti odmah sve svoje probleme. Neretko se dešava i ako žena odluči da napusti tu nasilnu zajednicu, da to može da bude, ako nema jasno napravljen neki bezbednosni plan, to može da bude trenutak koji je vrlo rizičan za nju, da se tu povećava rizik upravo i od femicida, dakle ubistva, ili da i ako negde, znači ona mora da zna gde će otići, kako će otići, prosto da vodi računa o svojoj bezbednosti, tako da nije to tek tako, presečem, izašla sam i rešit ću sve svoje probleme, čak i ako se ne desi to, ako izađe, neretko se dešava da se nasilje nastavlja, na primjer u formi proganjanja, slanja SMS poruka, sačekivanja s posla, posle posla i tako dalje, tako da vrlo je to, lako je verovatno u nekim momentima pričati što napusti, ali one osobe koje se nalaze u situaciji nasilja same znaju da im je to vrlo zapravo teško. I samo da razgraničimo pojam trpljenje. Pre neki dan nam je u gostima bio teolog koji je rekao da je mnogo razvoda danas iz prostog razloga što se više niko ne trpi. A sada govorimo o trpljenju u drugom smislu, pa samo imam utisak da mnogo tu možda su žene čak izbunjene šta treba da istrpe, a šta ne. Dakle, nasilje... Nasilje nikad ne može biti ljubav i ne može biti poštovanje. Znači, kad god se desi nasilje, znači da nešto tu debelo nije u redu. Čak i ako se dešavaju periodi nekih, da kažem, emocija ili neki pozitivni periodi, to možemo gledati i kroz manipulaciju. Znači, osoba koja zaista je zrela, emotivno zrela, ona ne čini nasilje. Jer osoba koja čini nasilje, to je osoba koja prvenstveno ne voli sebe. Mislim, nema razloga da nekog drugog povređujemo ako imamo dobar odnos i prema sebi i prema drugim. Tako da s te strane, znači, moraju te žene da shvate da kad god se desi nasilje, da to nije ljubav.
I da je bilo kako povređivanje nasilja. Ne postoji trpljenje u smislu da voliš supruga, da on čini sve, da možda posle nekih desetak, 15 godina braka uvek se uđe u neku rutinu i prosto zahladne nekad odnosi, ali se tu bore ljudi. Ali tu nema nasilja. Mislim, gde god je da neko podigne ruku, da podigne ton, da neko unižava nekog, da se neko trudi da pokaže nekom gde mu je mesto i koliko on tu može, to je ono što je loše. I samo bih to negde rekla, kad se govori o nasilju, vrlo često se odmah to poistovećuje sa fizičkim nasiljem. Ali nije nasilje samo fizičko nasilje i mnogo češće je prisutno i ono psihološko nasilje koje može da ostavi neke dublje i dugotrajnije posledice, tako da je i to pitanje onog nekog prepoznavanja, jel? Nazivanje pogrdnim imenima, ovo što je Irena rekla, povisio ton, izlivi ljubomore, neke preterane ljubomore, nedavanje, odnosno sprečavanje, na primjer, ženi da se viđa sa prijateljima, da kontaktira sa porodicom, znači neko držanje u nekoj izolaciji, sve su to oblici nasilja, kojih jednostavno žrtve moraju da budu svesne. Meni je jedna divna žena koja zaista živi sama i uspela je, nekako bori se sa svojim decom, rekla hvala ti što si poverovala u mene pre nego što sam ja u samu sebe poverovala. I to je prosto taj moment da neko veruje da možeš. I onda ti to da vetar u leđe. Dakle, nedostatak samopouzdanja je glavni problem žena. Pa mislim, jedan od važnijih. Zato što ga izgube upravo u tom nekom periodu vršenja kada one nemaju kontrolu nad sobstvenim životom i onda je logično da gube i samopoštovanje i samopouzdanje. Tako da u stvari taj proces njihovog, da kažem, transformisanja i vraćanja od žrtve ka preživele, ka tome da one imaju kontrolu nad svojim životom je jedan onako obično dugotrajan proces. Često je ta rečenica, ja sam ga možda na to podstakla. Ili zaslužila. Zaslužila na neki način. Mislim, zašto bi bilo ko... Što se vrlo često dešava generalno kada govorimo o žrtvama, da i žrtve nasilja, svih vidova nasilja, ali žrtve drugih oblika kriminaliteta, obično nakon te viktimizacije, odnosno tog povređujućeg ponašanja koji pretrpe, pokušavaju da, odnosno traže krivca u sebi, odnosno šta sam uradila ili uradio, ili da li sam mogla nešto drugačije, pa mi se to ne bi desilo, ali što je s druge strane, zbog tih nekih ovih uvreženih i stavova i stereotipa koji postoje i često, znači, okolina će odreagovati tako. Pa sigurno tu jeste, mislim. Da imaju vaspitanja, tradicije. Tako je, tradicionalno neko, to je socijalna ta neka i rodna socijalizacija koja postoji, koja je smešna, naročito kad se radi o muško-ženskim odnosima. Ja bih sada voljela da nam Irena ispriča jednu pozitivnu priču o Meksikanki Normi. Eto, ne mora da bude trčanje, ali izabrali smo trčanje. Neka bude trčanje kao vid pražnjenja, je li tako? Da, ili na primjer neke samo pomoći, samo terapije u pozitivnom smislu, naravno. Ja navodim, podstičem žene, pošto sam ja krenula tim putem, da o promjenama pišu. Jer smatram da je to dobra kombinacija kada se fizički aktiviramo, prolazimo kroz te neke procese promjena i da je jako lepo dokumentovati te promjene, jer često nam ti procesi nekako izmaknu. Nešto što je prošlo, ne setimo se posle, kako smo se osjećali dok smo prolazili kroz to, tako da je jako lepo da žene o tim promenama pišu što zbog sebe, što zbog možda svoje porodice i svoje dece koji će možda u nekom narednom periodu voleti da znaju na koji način se mama borila kroz život. Kako je Meksikanka? Norma Bastidas je fantastična žena koja... Postala fenomen svetski. Jeste, zato što je jedna od malo žena koje su savladale 7 najvećih svetskih ultramaratona. Ona je isto krenula sa nekih 36-37 godina i ona kaže da je u jednom trenutku sedela u 3 ujutru i gledala u flašu votke i razmišljala. Ili ću sada, mislim, se baviti ovim pićem ili ću nešto uraditi za sebe i bukvalno je počela trči. Ona je bila žrtva trgovine ljudima u Japanu, iz Meksika, što je negde uobičajena slika, nažalost, tih žena koje odlaze iz tih favela da rade negde, pa se to ispostavi da nije baš dobra odluka. Tako da ona je prošla jako težak put izbavljanja iz cele te priče i bila na korak od toga da sebe doživi kao doživotnu žrtvu.
Međutim, postoji taj preokret u priči i ona je zaista od sebe napravila heroinu. Moram također da vas pitam da li žene sa kojima trčite, odnosno sve su starije, ali tako, Run Art se upravo bazira na podršku ženama koje imaju... Ali to starije. Izvinjavam se. Dobro, u smislu da u najboljim godinama. Sportom kod nas se uglavnom vezuje za mlađu populaciju iz ne znam kog razloga. Ja mislim da se žene zaborave, baš u tim 40-im, uglavnom su tu neka mala deca ili tinejdžeri, puno je obaveza kod kuće, sve, ja sam svesna, ali želim da napomenem ženama da je jako važno posvetiti sebi tih 45 minuta, odustati od serije, odustati od, ja na primjer, ja sam prestala da gledam televiziju, postoji vreme koje na dnevnom nivou gubimo, da nismo ni svesni, tako da je to samo bolja organizacija vremena i posvećenost. Šta nam je bitno, ali mi treba sebi da budemo bitni. Da li poznate još nekoga ko kao pojedinac, tako kao vi, pomaže ženama iz sigurne kuće ili na bilo koji način doprinosi žrtvama nasilja? Ja želim da pohvalim, stvarno ja nekako funkcionišem preko društvenih mreža uvek i kada pozivam na te aktivnosti i eventualno neke donacije koje bi dali. Jako je veliki broj ljudi koji žele da pomognu. Možda je ovaj tempo života brz i sam čovjek ne padne mu uvijek na pamet na koji način može da pomogne, ali kada neko organizuje nešto i pozove nekog na akciju, jako veliki broj ljudi se odaziva i čini mi se da je to jako lepo vidjeti da društvo zaista daje podršku, ali da prosto u tom tempu brzom nekad ne razmišljamo o tom. Kako su vaše iskustva? Jesmo li sebični? Imamo li volje i želje da pomognemo drugima? Mislim da ima, da ljudi imaju volje i želje. Naravno, sada to je opet ponekad individualno. Mislim, opet mi padne na pamet ovaj gledatelj koji je pomenuo onaj slučaj iz tramvaja gde u stvari ljudi jesu pokazali da nisu bili solidarni i pomogli devojčici koju je maltretirao taj mladić. Ali opet mislim i verujem da zaista postoje ljudi koji su spremni da rade, da pružaju podršku. Kad se govori konkretno o ženama koje su žrtve nasilja, zaista mislim da sve one žene koje rade i po ženskim i drugim organizacijama, organizacijama civilnog društva, su zaista nesebično daju sebe u pružanju podrške onima kojima je potrebno. Svakako, govorili smo uglavnom o ženama, međutim, vama se javljaju i deca i osnovan je krajem decembra, je li tako, i nacionalni broj službe za podršku žrtvama nasilja i javio se muškarac. To sam čula, to sam, zapravo ste mi vi rekli, ja nisam to nešto ispratila. Jeste, mada je tu bilo negde malo onako polemike protekle vremena ko treba da vodi taj nacionalni SOS telefon i što je tu malo onako diskutabilno bilo gledano iz ugla organizacije koje se jako dugo bave ovom problematikom, da to vodi neko ko nije u suštini direktno vezan za pružanje podrške žrtvama porodičnog nasilja, ali činjenica da se javio muškarac ne znači da je sad, mislim, prosto i muškarac mogu da budu svakako žrtve porodičnog nasilja, jer kad govorimo o porodičnom nasilju, istraživanje pokazuje da je bračno nasilje ili partnersko nasilje to koje je najčešće. Međutim, dešava se i na relaciji roditelji i deca. Kad kažem roditelji i deca, ne mislim samo nužno na decu kao decu do 18 godina, već samo prosto odnosi koji postoje, znači i odrasle dece prema svojim roditeljima. Muško-muško nasilje, mislim, bilo je i u medijima takvih slučajeva koji su bili propraćeni, tako da prosto, mislim, žrtve porodičnog nasilja koji svih drugih oblika nasilja mogu da budu svi sad, do duše jesu neke kategorije ranjivije i tu svakako jesu oni koji su slabiji, nemoćni, jesu žene, jesu deca, stari, o kojima se isto ne govori dovoljno, koji također trpe različite oblike nasilja i fizičkog i psihološkog, vrlo često ekonomskog, naročito u situacijama kada su bolesni, kada zavise od nekoga i da mogu da budu izloženi onda nasilju od tih osoba od kojih zavise sada i u porodičnom okruženju, ali i u institucijama također. Tako da mislim prosto to je... Da li vam se javljaju stariji? Ja sada nemam tačno podatke kod sebe, ali javljaju se zaista nakon različiti, da kažem, ljudi i oba pola. Češće se javljaju žene, nemamo muškarci, ali imamo i muškaraca i različitog starosnog doba. Ja sam radila sa ženom koja ima 54-5 godina, koja je bila u sigurnoj kući zbog nasilja sina. Znači, porodično nasilje u pitanju i ona prosto u tim godinama nije mogla da trči, ali ona imala neki svoj tempo brzog hoda i zaista je dolazila na trening i prijelo je
Tako da, eto i tih priča. Moramo samo da kažem da se Run Art bavi i podrškom, odnosno, Irena, vi se bavite i podrškom i osoba sa invaliditetom, pokušavate i njih da animirate, da se što više bavite sportom? U stvari, moja ideja da kroz Run Art nekako krenu da trče ljudi koji nikad nisu mislili da će trčati, tako da, jer je to neki moj životni put. Trčim trenutno sa jednim slepim dečkom, velikim borcem, koji je to i fakultetski obrazovan, on je potpuno slep od rođenja, završio srednju školu, kasnije filološki fakultet, živi sam i potpuno samostalno. I mi smo za neka 4 meseca treninga spremili polumaraton koji je Marko istrčao za manje od 2 sata, što se smatra uspehom i za neku osobu koja nema invaliditet, a ne za potpuno slepu osobu. Tako da i to sinhrono trčanje je jedna potpuno nova onako, filozofija i novi svet, to uklapanje energija, to kada si nečiji vid i koliko neko treba da ima poverenje u tebe da ide sa tobom u toj brzini dugo. Pokušamo da spremimo maraton, pun maraton, sada za april mesec i time bi Marko bio prvi slepi maratonac u Srbiji, potpuno slepi maratonac. Bavit ćemo se tom temom, odlična ideja za neku od narednih emisija. Sanja, moram da vas pitam, onog trenutka kada neko pozove vaš telefon i javi se sa problemom, koliko vremena treba da prođe, odnosno šta kažu statistike, koliko treba vremena da se izbavi iz neke teške situacije ili žena koja trpi nasilje ili bilo ko drugi zaista? To naravno sve zavisi od slučaja do slučaja, zavisi koliko je sam slučaj kompleksan i naravno zavisi od osobe sa kojom se razgovara. Ono što služba VDS Info i podrška žrtvama nudi jeste taj neki osnažujući razgovor, pokušaj da se kroz razgovor, pre svega uglavnom telefonski, ali po potrebi i neposredno u kancelariji, osoba osnaži da ona pokuša da nađe, odnosno da pronađete neke pozitivne potencijale svoje, znači svoje neke kapacitete, resurse koje može da aktivira, resurse koje može da aktivira u svom neposrednom okruženju, kako bi krenulo korak po korak da rešava svoj problem, uz davanje svih ostalih informacija u zavisnosti opet od konkretnog slučaja. Tako da zaista sve zavisi. Nekada je tu dovoljan jedan razgovor, da se prosto, znate, kad se čovjek nađe u problemu, vrlo često ne zna odakle da krene. I onda kad se kroz razgovor pokuša da strukturira to i da se vidi šta su prioriteti i kojim koracima da ide, nekada može 1-2 razgovora da bude dovoljno, ali mi imamo žrtava koje nam se javljaju već čak i nekoliko godina. Ili se jave pa nekim period nemamo kontakt pa se ponovo jave da kažu šta su uradili, koliko se napreduju svemu tome. Tako da je jako teško reći koliko je vremena potrebno, ali prosto sve to individualno i zavisi i od toga šta je neka osoba pretrpela, od same osobe, od njenog nekog psihičkog stanja, njenih kapaciteta itd. Tako da je teško odgovoriti na to pitanje. Da, jasno, ali hoću samo još jednom da nam kažete da nas na neki način i utešite. Rekli ste da nismo baš nešto lošije od Amerike ili od Evrope što se tiče kriminaliteta i žrtava, s obzirom na to da su nam zaista ne prođe dana da nema crne aktuelnosti i crne hronike u novinu. Crne hronike, da, toga ima. Samo što mislim da je vrlo značajno da nekako se i mediji naravno uključe u to da se skreće pažnja da takvi slučajevi postoje. Ali je problem što vrlo često mediji senzacionalistički pišu o nekim situacijama. Da li se to radi o nasilju nad ženama? Da li se to radi o situacijama kada su deca, maloletnici koji izvrše neko krivično delo? Pa odjednom sad je to najstrašnije, su deca kod nas, a da opet s druge strane statistike to ne pokazuju na taj način. Tako da je nekako jako važno u stvari naći pravu meru i kako o svemu tome pisati, da se ne bi u krajnjem stvarali te takozvana moralna panika i da mi živimo u nekom potpuno kriminalizmu. Dakle, nije sve gore i gore, kako često možemo čuti. Ja ne bih rekla da je sve gore i gore. Nije, ali ne bih rekla da je u stvarnosti. Važno je da priča bude budna.
Tako je, ali bez senzacionalizma. Mislim da je to vrlo značajno kada govorimo o temi nasilja, pre svega nasilja nad ženama. Mislim da je vrlo važna inicijativa koja je pokrenuta u okviru jednog projekta koji sprovodi Koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost zajedno sa UN agencijama u Srbiji i drugim nekim nevladinim i vladinim organizacijama. To je integrisani odgovor na nasilje nad ženama i devojčicama u Srbiji, u okviru koga je zapravo formirana grupa novinarke protiv nasilja, čija ideja jeste ta neka senzibilizacija, edukacija medija, novinara, novinarke, urednika i tako dalje, kako da se konkretno sad u ovoj temi nasilja nad ženama piše, a da to ne bude senzacionalistički i da bude na način kojima će se i te žrtve i njihove porodice štititi, a ne ovi, jel, svi onako nekako kroz izveštavanje izlagati još, čini mi se, većoj viktimizaciji. Irena, da li se žene koje trče sa vama, da li se stide onoga što su preživjeli? Da li im je, pretpostavljam da im je neprijatno, naravno, da imaju sve rane na duši. Čak i ne na taj način. Da li su neke koje su trčale sad sa vama na trci imale problem? Ja mislim da uopšte žena, jer ima u sigurnoj kući žena koje se ne opredele da krenu sa treninzima. Ove koje krenu, ja mislim da su to žene koje imaju iznutra potrebu za borbom i koje imaju potrebu da se hvataju za neku od slamki koje im neko nudi kao spas, da pokušaju, da možda u tom trenutku ni ne znaju jasno gde bi to moglo da ih odvede, ali hoće da vide, da pokušaju na koji način to može pozitivno da utiče na... U stvari tu je ta poenta, to poverenje. Jer ja zaista sa tom pričom s kojim njima priđem, tu su nekad toliko jednostavna rešenja. Neki od tih žena, ne samo žene u sigurnoj kući, nego i žene koje su dolazile na treninge Run Arta, kažu, ne osjećam se dobro, moram da posetim lekara, nemam energije, nemam... Ja pitam, koliko vode piješ dnevno? Pa kao, ne pijem vodu. Kako ne piješ vodu? Znači, žene zaborave na te osnovne stvari. I onda posećuju lekara, osjećaju se loše u stvari, treba da krenu sa malim koracima. Znači, kreni da brineš o sebi. Kako ćeš brinuti o deci ako sebi zakidaš vodu? Popićeš kafu, ali nećeš popiti 2-3 čaše vode. Onda ja krenem s njima. Molim te da zapišeš u naredno 3 dana, popi 6 čaša vode dnevno i želim da zapišeš tačno vreme kada si to... I onda kada krenu sa tim malim koracima, onda idemo dalje. I onda povećavamo taj neki okvir svih planova i ideja koje mogu da im padnu. I došli ste do toga da su te žene zavolele trčanje? Zavolele kretanje, ajde da kažemo. Dobro. I lepo se družite na treninzima. I to je najbitnije. Da. Nekad se smemo, nekad se opustimo, nekad... I mlade devojke koje su tu sa mamama, studenti, znači ima i takvih priča, znači devojaka koje iz sigurne kuće studiraju. Tako da ima primjera borbe koja daje nadu zaista u to neko dobro u čoveku i u to da može da bude bolje. Ja bih zaista voljela da smo inspirisale makar jednu ženu koja nas je sada pratila i gledala, da može da pozove recimo konkretno vašu organizaciju i da se poželi i da možda sebi reši problem. Hajde samo još jednom da kažemo gde vas može naći, koji su to brojevi telefona. Tako je, dakle, to je Viktimološko društvo Srbije u okviru koga postoji služba za žrtve, VDS Info i podrška žrtvama. Telefon je 011-630-3022 i 065-548-6421. Također mogu da nam i pišu, znači možda ponekada jeste ovim žrtvama možda i teško da verbalizuju problem koji imaju, ili osobama koje možda čak nama se javljaju, osobe koje žele da pomognu, jel, znaju nekoga koji je iz njegovog okruženja neposredno, koji je žrtva i koji traže, jel, da pomognu i na koji način to mogu da učine, pa se i takve osobe javljaju, ali neretko i pišu ovi preko pute maila vdsrbija@gmail.com, tako da mogu i na taj način u stvari da iznesu svoj neki problem, da potraže pomoć, informaciju, što god im je potrebno, i to će dobiti u službi Viktimološkog društva Srbije. A ukoliko neko želi da se priključe Ireni, može to učiniti kako? Pa može preko Facebooka, postoji stranica Run Art, postoji sajt Run Arta www.runart.org. Tako da možemo na taj način komunicirati. Irena, vi ste osnovali udruženje Produži korak. Ubrzaj korak. Ubrzaj korak, izvinjavam se. Ne mora da bude trčanje, zato kažem kretanje. Samo nek bude ubrzan korak.
I projekat se zove Trčim, ne bežim, što je simbolično. Znači, trčanjem možemo da trčimo ka, ne moramo da bežimo od, tako da trčimo ka nekom boljem i stabilnijem životu. Organizovali ste tribine, pretpostavljam da već spremate neku narodnu tribinu, kada možemo da svi doći i slušati razne iskustva nekih drugih ljudi koji su rešili uspešno svoje probleme, pa možda da nas inspirišu ili na kretanje, ili da rešimo svoje probleme. Uvek, uvek. Lep je citat, ljudi se ne boje čoveka čiju priču znaju. I to je donekle meni onako nekako lepo i inspirativno da delimo priče. Ne u smislu senzacionalizma, nego u smislu toga da smo svi donekle slični, da se prepliću neke naše priče u nekim tačkama i da treba o tome razgovarati. I hvala vam što ste razgovarale danas. Ovde sa mnom o ovoj temi i dođite nam opet. Irena, svakako mogu da isprate, kako ste rekli, na Facebook stranici. Ran Art. I bit će tamo, je li, najava sledeće tribine. Da, tako je. Mogu da zaprate stranicu i sve će informacije biti tamo. Hvala i vama, Sanja, na razgovoru. Poštovani gledaoci, sada slede najvažnije vesti, a mi se vidimo u studiju za nekih 10 minuta. Ostanite uz nas.